ću zatvoriti vrata. Da, zatvori, ne želim čuti nikoga. Iako je mogućnost postoji da će dolaziti ovdje neko. Čekaj, kuda da prođem? Samo šutko, ne znam. Na koju stanu spavim? Ajde vam. Koji si uzela jastuk? Bijeli. Jel? Aj pričaj. Šta da pričam? Šta si pričao danas? Dođi vam. A ne bojim. Slušaj, ovako. Ok, sam ne slušao. Nije, da se odmah kažem jer sam mi pitala. Da se ne sadimo sad, evo ovako. Ako, znači, se grijenemo sad. Šta? Šta? Spravat ćemo i sutra. Sutra ovo što sam treba. Sad se opusuo. Ne diramo se. Nećemo se svađati. Nećemo da puti da nas se poposađa. Ne mogu. Ti mogla tako da... Pokušat ću jebote. A što? To što ja jednostavno ne želim. Evo, posavitala sam se prije što sam došla iz svoga. Za 2-3-8 pitala sam, čemu je okej tebe? Meni stvarno ne smeta to što vi ste okej, odnosi to ste i bio meni. Dobro. Znači, ne smeta mi kuniti se, znaš kako se kaže sve i kada. Da to ne mogu sakriti. Ali nije okej, na primjer, ti na primjer posavim se ništa. Ti se i dižeš, i dižeš, i dižeš, i dižeš, jednostavno si se, bio si cijelo njegove nasmijen, ja sam te gledala i gledala. To nije normalno. Pitala sam te, zamisli Bože, moj neki bivši, ono ti nasmijen, cijelo čas, sad ja ti ne budem kao do tebe, ono. Oni bi te još od sve vratili. I ovo se podači. Ti meni veruješ? Šta? Sve. To je poenta priče, da ti misliš na mene može iko poremetiti? Ono je već rekla, ono sad neko kaže, ruže mi će spavati. Pa kako može spavati? Pa je, to je neko. I tu će biti provokacija. Ja ne želim, ja sam sve čeka da... Ja spavam u Arhavizu. Ne želim stikiti provokacije ovdje toga tipa da dolazim stikim u sukob. Ne daj ti Bože da dolazim u sukob. Znači, znam zašto sam ja došla ovdje. Ja znam. Ja znam zašto sam ja došla. Dobro, šta što kažeš ti da možeš dođeš u suhu, čistit se kontra? Ma bilo šta da mi neko da me poljeva, neko da me... Ko tebe da poljeva? A znaš kako to reaguje? Dobro, ja ne želim ovako da se razumijem. Znači, ja ću se radi i pokući strani, mene ne zanima, ja sam veliko vezra i nabitim u djeti. Ja znam to, ja ću kad ti vidim nabitim u djeti. To. Ali, to što sam vam oče skričao, išli mi je kamer su snimljeno, što sam oče. Dobro, ali to nije okej, kad ti treba. Joj, jebate, nije okej. Ok, jesi gladna, sulaza? Jesi gladna? Treba li ti? Treba li se sulaza već? Jesi gladna, jesi žena? Treba li nešto? Popriča 15, 20 minuta. I to je to, odvojice na drugu stranu. Kao što bi ja napravila. Jesi ja odvojena, meni neko kaže. Paš neću da se odvojim. Ne, mislim baš da ne treba da se odvojam i ti ja želim da se odvojam. Tu se, da ima nešto, šta je problem, daj da vidim šta ima, ako ima. Pa ne, ti ako misliš pa ne, da to je normalno? Ali šta sam ti rekao večeras, ok, popričat ću koji sam ti rekao, bit ćemo tu, razumeš, normalno se popričao, ti treba ti džako, to ono se treba, ok, nije problem i to. Šta? Malo za jebanci, neko napravi. Znači, napravili. Ti ćeš se družiti onako, sjeti sa mnom tu. Ne družiti. Pa družiti se sa mnom. Znači, ne družiti, moramo sam funkcionisati. Jest, pit, družiti. Jest, pit. Ja samo se to ne družim. A ja, evo ga. Znači, samo se. Ne da. Stiče od mene. Samo se to ne. Nije problem da mogu možda i neke, a druži, ona je meni kao sve učesnice, ono, sasvim normalno. Pa nije, ne, to nije normalno. Pa nije normalno, ali je tako meni, meni je. A možeš ti pričati što hoćeš, tako bi ja mogla je isto pričati sad da dođe, ne znam ti koji da reće. E, on je meni kao svi, nije to normalno, znaš. A ne mislim to, nego čovječ ti, to niko ti nije normalno, ali
Verujem ti, ja sam baš ono lagan po tom pitanju. Ma nemoj ti meni tu lagan, ja ne lagan. O, čovječe, kao da te lažem, ja meni baš lagano. Ja uživam sad dok si ti tu pored mene, jer je meni drago da si ti pored mene. Ma jo. Ja ne znam kako ja tebi više da objasnim neke stvari. Hoće li tebi doći, hoćeš ti meni početi da veruješ, ako nećeš da počet da mi veruješ. Ali ja ne želim. Bolje je, okej, okay, bolje je ono što si ti rekao. Da, eto, to je to. A ja ću ti sada, okej, okay, ti imaš pravo da razmišljaš do sutra, te se probudiš da mi kažeš što ako to želiš tako. Se odlučuje, jer ja ti neće biti prepreka na putu. Ali, još jednom ću ti pomenuti, prije nego što odlučiš, kako god ti da odlučiš. Stvari koje ja sam tebi pričao, su to. To je jedna mjesta. Okej, ti odlučiš šta ćeš i kako ćeš. Znači, kako god ti odlučiš, ja ću poštovati. Ja ću se boriti za tebe. Ne, nema potrebe da se boriš za mene. E, okej, ako nema potrebe da se boriš za tebe. Nema potrebe, znači ja kad odem... Ja. I ti ćeš moći da odeš od nekoga koga toliko kažeš da voliš. Naravno da te volim, zato čovječ, jer ja ne želim da se stih razvoj, ne želim da gorim. Meni je čovječ prvo loše bilo cijelo vrijeme za stolom. Patrio sve napadne cozi, da mi je ovaj baš sad nije dobro na tablete. Ja ne znam kako bi opstalo biće za stolom. Znači da sam ja večera, s tim je neduševio večera, sve mi ponaš. Kako? Evo kako, ajde reći. Ti meni svaki put kažeš ti sve da ćeš. Tako zato što si smirena, lagana. Jesi da u sebi ti... U sebi, sad ću mi trebali tablete, počivam se. Okej, okay, u sebi puvaš i sve jasno. Ali si baš ono... Pitaš mi iz dana u dana, kada mi je sve. Ajde. Ja sam se toga ne igrao. Zvon. Zvon, što kaže. Nema potrebe za tim teškim stvarima, ja razumem tebe, sve mi je jasno, ja ti imam pomisli što te ne razumem, ali neke stvari, stvarno, ne treba ti padaju na pamet. Ma da, ja ću. Ali ako ti kažem, ja... Meni smeta, gotovo, meni Danka i ova Janka smeta, kako mi neće tvoja bivša divojka smeta. I šta ja da radim sad? Pa ništa, evo kažem. Ništa. Kako god da se okreneš, da ja kažem, e, ja neću sa njom da komuniciram, mi ćemo opet dolaziti u situaciju da moramo da nešto podijeliti. Ali je li tebi normalno da vi sedite jedno pre drugo? Okej, okay, popričao je onako malo, baš tu. Cool. Da. Malo, cijelu noć. Cijelu noć. Od 11 do 5 ujutro. Od 11 do 5 ujutro. Nije baš ono, nije balans, nije plan iza vizu. Nije to baš tako. Pa išao si priča sa njom na detalje. Pa, to je pričajući. Ne vjerujem da se tako, kao kao. Ima svoje emocije. Ona ti je. Pa da. Zašto? Pa kao ne vjerujem, kao da nije to to. Kao da me ti ovo ne misle, te prave emocije koje ti. Koje ja? Pa i jedno i drugo, kako reći, ne mogu se. Šta da ti kažem?